A ima li dva poviše sveće ti, ali nema dva samo? Da u Bambi da se zasadimo na predstavu. Dve klupe tu skidamo. Dve klupe tu i dve kampe od Neske promajske klupe. Eto, ajde. A dve klupe u Neven. U dve klupe. Kažem tamo da se neko pojavi da pruži tamo. Jedni i drugi. Klupe ne fiksiramo, vi su ti. Ne, ništa, ništa, ne brini. I još jednu poredu. Sad tu i na gore, može li? Vam produžetak. Može, pa nije.